sam od juče ovde, jeste rešenje ministarka potpisala 2.12. međutim, pošto mi je stiglo prekjuče, tako da sam juče preuzela funkciju. Pa naravno, koja su moji izazovi, pokušat ću da se upoznam sa svim onim što treba i čime treba da se bavi ovaj direktor doma zdravlja na jedan odgovoran način. Moram da se upoznam sa stručnom službom, sa radnicima stručne službe, sa jednostavno načinom funkcionisanja ove radne zajednice, jer priznaćete, to se potpuno razlikuje od onoga čime sam se do sad bavila.